Šta mislite o našim muškarcima? O našim današnjim muškarcima, pa mislim da su dosta plašljivi u smislu toga da mnogo manje pokazuju svoje osjećanja jer je mnogo više emancipovanih uspešnih devojaka oko njih. Šta bih drugo rekla? Mislim da ne preuzimaju inicijativu kao ovi pre muškarci, da su u smislu više se oni ponašaju kao žene od samih žena. Da li bi navela neku prednost? Pa prednost im je u tome što, pošto su i oni počeli da idu u solarium i da se depiliraju, pa kapiram da bolje sad su u stanju da razumeju ženske potrebe. Eto, to je to. Jel to moramo ovako javno? Naravno. S našim, jel? Pa čudna je ovde situacija. Svi smo malo isfrustrirani, malo povučeni, malo svako nosi svoj problem, ali ako misliš na fizički izgled, sve sam pozitivnija. A što se tiče samog ponašanja? Pa i to ide ka pozitivnijem, sve više i više. Ima, mislim na svega, ali postajem zadovoljnija to i time. Pa Balkanci su pravi, što je jako loša osobina, da onako tipično muško, ne vode računa o ženama, ali što se tiče, ne znam ja, ajde, na planu poslovnom ili, ajde kažem, vezano za fakultetu, su dobri uglavnom, više sa te tehničke strane, a na emotivnom planu su uglavnom, onako, da kažem, u zaostatku. Evo, gospodin. A jel možeš ti nešto da kažeš u odbranu muškarac? Meni ovo sve odgovara. Čini mi se da se menjuju neke stvari u smislu da malo više sad gledaju kako te stvari su negde napolje, recimo, kako da malo više cene žene. Ali ne znam, vidjet ću, mislim da još uvijek ima onog iz 90-ih ostatka tog. U okviru samostalnosti trpe određenu samoću i frustriraju muškarce jer su žene izgubile ženstvenost. Pa samim tim muškarci muševnost. Pa ne znam što da im kažem. Mislim da nisu dovoljno otresiti. Mislim da još uvijek ono se vezuju za mamine suknje previše i da je dokazano da su žene definitivno u jače polje. Ni konji više nisu što su nekad bili.